for real flame. Make it to the foot. Ja sam Bore PHCF, želim da vam najavim da uskoro očekujete album Čuka i džepovi, Mrdak, uskoro album, uskoro novi spot, Bore, Mrdak, Plema, poslušajte. Tako je, kidamo Bore na albumu, ispratite. Pozdrav! Čukaj džepovi! Moraš ostati jak! Mrdak i DNK! Što bez I, matori? Što bez I opet? Ovo nije rekao si. Rekao si. Debra, nije njega sam protiv. Ajde, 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 ajde. Opet. Buci, tvoji prsti, probaj da pratiš moj ritam. Njena stopala, nisu sa mojim koracima. I zašto opet odlaziš sad? I svaki put kad mi kažeš bit ćeš tu, znam da lad. Nisu sa mojim koracima. I zašto opet odlaziš sad? I svaki put. Za srpski trep, i ako slušaš me, opet mrziš me. U ovom gradu bola, pare kola kučke, ceo dan super skank, da li može crnje? Brat Mrdak, uskoro novi album Čuka i džepovi. Biću tu i ja, pesma Fuck the Pain. I can show you how to hustle Gucci Mane. Mrdak, uskoro, Čuka i džepovi. Woo. Jednokratna pozivnica. Idemo u studio, ve. Jebo vas maraton. I Panto, šta imaš da izjaviš povodom tvoje saradnje sa Mrdakom? No comment. No comment. Nemo reći čak. Najavljamo pesmu. Nemira. Mala špageta se zove pesma Zemlos. Ne, zove se mala, ne, ne zove se uopšte mala, zove se nemirna. Nemirna. Mrdak, Čuka i džepovi 2017, brda jaki gostiju, brda mojih ukradenih bitova. Brat Mrle,
izbacuje album Čuka i džepovi. Hype kreće. Očekujte uskoro. Od gostiju se pojavljuje i neafirmisan mladi i još mnogo ozbiljnih glava. Šta si? Eminem. Eminem. Ja sam Eminem. Ajde. Đavo me zove, a me ne da Bog. Đavo me zove, a me ne da Bog. A me ne da Bog, a me ne da Bog. Đavo me zove, a me ne da Bog. Đavo me zove, a me ne da Bog. Đavo me zove, a me ne da Bog. Šta kažeš? A me ne da Bog, a me ne da Bog. Te bra, Mrdekov album uskoro izlazi, Čuki i džepovi. Na njemu smo sarađivali, Mrdek i Škabo, Motivacija, to je ono što te tera da ustaneš ovako rano i da snimaš ove najave za reperske albume, Magmedija u kući, pa evo, oficijalni pečat. Mrdek i Škabo, Motivacija, Mrdak, Čuka i džepovi, Čuka i džepovi, Motivacija, vidimo se, slušamo se, što je najvažnije. Neću da se ošiša. 56. take, a to su samo bekovi. Tek. Za mlade MC ovo se zovu pančevi. Sprdeksi. Edlibi. Ili adlibi. Ili ti. Njokalice! Da svakog koga sretnem, kaže da preko palim. Teško mi je da prihvatim neke stvari. Da mi zdoli bolje prolaze, pa su moćni i slavni. Teško mi je da prihvatim neke stvari.